sad je trend Empire Band. Dobrodošli na najluđu zabavu Empire Show. Dobrodošli, dobar dan, pratite uživo Empire Show, emisija koja je ovog momenta počela, uživo se emituje. Imali smo tu priliku da nam je ovaj show program Empire otvorio Empire Band na čelu sa Dušanom Petrovićem. Dobar dan, dobrodošli, uživo se sve prati. Dakle, ukoliko ste mislili da je muzička invazija počela u nekom momentu, odnosno da je postojala, ona je počela ovog momenta. Imaćemo tri sjajna gosta u studiju, tri sjajna vokala, tri sjajna pevača i postoji jedna čuvena pesma koja kaže Daj tona. U pitanju čovjek koji nam daje najbolji mogući ton godinama unazad, Marko Šabanović, pevač. Dakle, Daj tona, Marko Šabanović, legenda narodne muzike. Dobroveče, dobar dan, dobrodošao, uživo u programu. Daj tona. Pobeđuje ko zna, ili si igrač, ili igračka. Nema se para, a tata hara, jak sam druži kao grom, Ferrari ja mi mom. Nema se para, Empire hara, jak sam druži kao grom, Ferrari ja mi mom. Na ruci je Daytona, na kontu par miliona, leđa od hiljadu tona, biznis klasa od barona. Na ruci je Daytona, na kontu par miliona, leđa od hiljadu tona, biznis klasa od barona. Ajmo Empire Band! Thank you.
bila 5 godina, nego kao miš 10 vekova. Ničeg se ne bojim, zna ko me zna, ili si čekić, ili šaka eksera. Ničeg se ne bojim, zna ko me zna, ili si čekić, ili šaka eksera. Na ruci elitona, na kontu par miliona, leđa od 1000 tona, biznis klasa od barona. Na ruci elitona, na kontu par miliona, leđa od 1000 tona, biznis klasa od barona. Ajmo, ajmo ljudi! Hey! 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 Ja šame! Na ruci je Daytona, na kontu par miliona, leđa od 1000 tona, biznis klasa od barona. Na ruci je Daytona, na kontu par miliona, leđa od 1000 tona. Na ruci je Daytona, na kontu par miliona, leđa od 1000 tona, biznis klasa od barona. Na ruci je Daytona, na kontu par miliona, leđa od 1000 tona, biznis klasa od barona. Da, ovo je bio Marko Šabanović i njegova pesma Daj tona, čuli smo taj ton. E sad slušamo Anđelu Dundović koja je druga gošća emisije Empire Show. Slušamo muzičku numeru. Anđela, dobrodošla, možda se smestiš. E, ovo je bila Anđela Dundović i sad postoji dečko čovek koji se za kratak vremenski period pojavio na našoj domaćoj muzičkoj sceni i napravio potpuni tornado kada je domaća muzika u pitanju, odnosno narodna muzika u pitanju. Vanja Lakatoš, pevač i čuvena pesma Kao tornado. Dobrodošao, Vanja, možemo odmah. Dobrodošao u Empire Show. Ti dođeš
dođeš mi na dan, da ispuniš mi san, pa nestaneš na dan. Ja ne znam kako s tim što luda si za njim, a sa tobom ja. I ne znam dok me to je, vučeš me na dno i tenaš me na zlo. Kao tornado, luta me grado, pare troši. Od kad se znamo, idem samo putem lošim. Kao tornado, srce mlado, što te voli. A ti se igraš toplo, hladno i to me voli. Sam kao led, nervozan i bled, ko na drogama. I ne znam dok me doje, vučeš me na dno i teraš me na zlo. Kao tornado, luta me grado, pare troši. Od kad se znamo, idem samo putem lošim. Kao tornado, srce mlado, što te voli. A ti se igraš toplo. Se znamo, idem samo putem lošim. Kao tornado, srce mlado, što te voli. A ti se igraš toplo, hladno i to me boli. A ti se igraš toplo, hladno i to me boli. Bravo Empire. Da, Vanja, dobrodošao i ti. Još jednom dobroveče. Dobroveče, dobrodošao ja. Ne mogu se pohvatati sa godišnjim dobima. Dakle, Marko Šabanović, Anđela Dundović, Vanja Lakatoš. Je li nam je falio jedan ovakav Empire show koji će napravi potpunu promenu kada je reč o muzičkoj sceni i svemu ono što se dešava na muzičkoj sceni? Ne samo u Srbiji, nego širom Evrope, samo mikrofoni. Ajmo da krenemo od dame. Ajmo od dame da krenemo. Anđela, šta kažeš ti? Pa ovako mogu reći da ja sa Dušanom već imam dugogodišnju saradnju, tako da ništa nisam ni očekivala manje od njega. Ispunio moje očekivanje što se tiče svega. Nadam se da će se i publici svideti sve ovo što smo mi večeras priredili. Uživo tako prate, da apsolutno. Poslušajte, hvala. Uživajte, pa vidjet ćemo utiske. Bravo, Marko, šta kažeš ti? Je li nam treba ovaj Empire show? Sigurno nam je trebao. Naravno, to se ne dovodi u pitanje. Prvenstveno, želim da čestitam i da poželim sreću za jedan ovakav Empire show. To se uveliko i čekalo i tražilo. Ozbiljan evropski projekat. I hoću javno da čestitam i ja bih molio jedan aplauz za ovog gospodina ovdje, jer je, mi svi znamo koliko se on dao za sve ovo i pomalo i mu gledamo kroz prste kad je malo nervozan. Pa dobro, tako, to je normalno je kad radi uživo program i moraju da sviraju sve uživo i da vi pevate. Ali zaista veliku žrtvu trpi za sve ovo. Absolutno. Zarad jednog šova koji zaslužuje Beč. Jer Beč je, ja mogu da kažem, prestonica naše dijaspore. Bravo, to si lepo rekao. Bravo za Marka. Šta kaže Vanja? Šta kaže za ovaj tornado i muzičku scenu i Empire show i Empire band sa Dušanom Petrovićem na čelu? Pa šta ima da kažem? Ovo je pa moraš nešto. Pa, bar nešto. Nešto da kažem. Pa šta da kažem? Eto, gledajte i uživajte, jer stvarno ovo je nešto posebno i prvenstveno želim da kažem da se s njima družim privatno, tako da znam koliko vrede i znam da i ovaj show vredi mnogo i to će to publika i videti i šta da kažem. Prati uživo publika i komentariše apsolutno sve. E sad, ono je vjerojatno, imate veliku konkurenciju kada je muzička scena u pitanju. Mnoge vaše kolege dolaze u Beč, pevaju, ali znam da kad se vas troje pojavite bilo gde,
oborite sve rekorde posećenosti. Sad to je malo teže, ali vama ide od ruke. Šta kaže Anđela? Pa dobro, tako je. Mislim, neću ja ništa da demantujem, ti si sve rekao, tako da to je to. To je mislim, stanje slažem sa terena. Slažem da. Se, da, tako da. Je, ne znam. Samo se aminovala što bi rekla Vanjina pesma. Šta kažeš ti, Marko? Pa ja što se tiče veselja mogu da kažem da sam eto, jedan od omiljenih pevača. Svi mi znamo ko radi na ovim našim veseljima. Dobro, posebno ko radi? U Beču. Ko radi? Evo, pa ti ne mi bih sada da licitiram. Beč. Naravno, dobro. Nas trojica, odnosno troje. Ovaj, ali znamo svi, ne bih sada da licitiram daleko dobro. Toga. Samo je definitivno da sam i ja među njima. Ovaj, što se tiče klubova, jesam i tu posećen, ali moram da priznam više na privatnim veseljima. A voleo bih i klubove. Bravo, Vanja. Ti si isto svuda zastupljen kao i Anđela, kao i Marko. Da, ovaj, pa radimo stvarno svuda. Ovaj, radimo najviše Beč, radimo i klubove i veselja. Da. Tako da, dobro. Zadovoljni smo i publike zadovoljni. Ajde da budemo vrlo iskreni, vrlo realni. Prošle su nove godine sve proslave koje su morale da prođu. Za koju pesmu ste dobili najviše bakšiša u posljednje vreme? U posljednjih nelju dana, nelju i po dve? Šta je to ono što je trenutno najaktuelnije što se ljudima najviše sviđa? E pa mogu reći Bela ciganka. S obzirom da radimo, da, s obzirom da radimo takvu vrstu veselja, u pitanju su romska veselja naša, znači Bela ciganka, to je jedna pesma koja toliko traje, toliko se znači, traži da ja ne mogu da verujem prosto, znači da mi nekad dođe da kažem jao Bože, zar opet? Ali... Dobro, šta vole kod te Bele ciganke toliko ljudi koji naručuju tu pesmu i daju toliki bakšiš na nju? Pa eto, pesma je onako vrcava, vesela i može se na svakom veselju otpevati i svaku devojku, gosta, mislim... sve digne onako na noge, razveseli, da. Tako da ja mislim da je to tako, da je to upitno. Marko, ti? Koja je pesma? Imam da dodam na ovo Bela ciganka. Moram da ti priznam, san nas Roma, ja mogu i da kažem bez cenzure, nas cigana je bela žena. Evo, ajme aplauz za Marka, koji je vrlo realno pričao svemu, bravo. Pa je Bela ciganka postala popularna. Dobro, a Vanja, da imaš još. Pitao si za bakšiš. Ko će sutra da pita za mene je ovaj pesma na kojoj sam ja dobio ovaj najviše love. Koliko otprilike? Pa ajde, više od 1000, manje od 5. Žargonski da kažemo, sve su bile cvekle. Dobro, to je bitno. Znamo neci crveni, apsolutno. Imam jednu svoju drugaricu koja kaže volim samo lila. Vanja, ti, šta si, na koju pesmu si zaradio najviše para ovih dana? Pa uglavnom tu da radim, tu traže moje pesme, tako da na mojim pesmama sam najviše para uzeo. Na tvojim pesmama? Da. Super. Tako da, to pun je pogodak, to. Pun da. Pogodak. A mi ćemo u nastavku emisije, trajanja uživo emisije, slušati mnoge hitove. Čak su ovde neke pesme koje možda nisu toliko bile medijski ispraćene i nisu toliko zaživjelo u publici, ali ćemo ih mi oživeti kroz Empire Show i kroz čitavu ovu emisiju. Šta danas zamerate vašim kolegama na javnoj sceni? Pre muzičke numere sljedeće koji ćete otpevati uživo? Pa ne znam, ne mogu reći ništa, mislim, što se mene tiče. Dobro, jel vam smeta što vas je puno? Baš vas je puno. I svi pa se dobro, bore za svoje ne. Mislim, mesto svaki, pod suncem. Svaki izvođač, svaki pevač ima svoju publiku, tako da koliko god nas ima, znači sve se to nekako rasporedi, jer Beč je, možemo reći, toliko velik, da znači bukvalno možemo svi raditi, ima posla, a normalno kvalitet se prepozna, tako da što se nas tiče, mi nismo tu nešto oštećeni što se tiče radimo i tako da... Jel bolje reaguju žene ili muškarci na tebe kada pevaš? Ko više daje love? Pa obostrano mogu reći žene i muškarci. Jesu postale džekovi? Jesu postale džekovi? Kako da ne. Mislim, ako to ti lepo izneseš kao izvođač i lepo otpevaš, normalno da će svakome srce da se otvori i lepo i da plati. Tačno, da su žene postale muški džekovi? Šta kažeš ti, Marko? Uruše, moram da priznam da si jako skandalozan što se tiče što? Pitanja, ali mi se sviđa. Pitanja su glupa da bi vi dali pametno odgovore, to je to. Da. Svaka čast, aplauz za tebe. Hvala puno. Stvarno, slobodno, aplauz za jednog. Može za mene, ajte ljudi, malo podrške. Ne, prvi sviđa put mi u Beču, hvala puno. Jer, i to moram da kažem, uz dužno poštovanje bečke scene, ovakav jedan voditelj je i potreban Beču da malo ovakva pitanja. A naravno, ti možeš da pitaš, ali odgovor od mene neću dobiti. Hoću do kraja emisije, ne sekiraj se. Evo, Vanja, ti bar odgovori ako neće Marko. Ponovi mi pitanje. A pitanje je bilo, ne znam se ni ja koji, ali odgovori, na primjer, jel ti bio danas lep dan? Eto, neka bude to. Da, bilo je lepo. Bio je lep dan. E sad, hoćemo mi da idemo na muzičku numeru Marka S tobom hoću da ostarim. Ta pesma je dobro prošla, odlično.
E pa, moram da priznam, ovu ću pesmu prvi put uživo izvesti. Nažalost, nisam dobio dovoljno, jako lepa pesma, ljubavna pesma. Mm-hmm. Radi se o, bukvalno je za veselja kada se mladenci uzmu i da to bude baš pesma za ples prvi. Iskreno, poslušajte pa mi recite, naravno vi publiko isto obratite pažnju, ima lepih pesama, ali i ova može da bude jedna od lepih. Čekaj, jedno još glupo pitanje, jel postoji osoba s kojom možeš da ostariš? Jel veruš u to da postoji osoba s kojom možeš da ostariš? Kako da ne, s njom sam već 17 godina. Bravo. Njoj posvećuješ? Pa njoj. Apsolutno. Ćemo te čujemo, Empire Band, na čelu sa Dušanom Petrovićem. Ajmo aplauz za Marka Šabanovića. Moru laži, ti si istina, na mome nebu zvezda vodilja, u srcu mom ljubav jedina, od svih žena, žena najljepša. Kap si vode, naše dni musnava, zrno soli među prstima, bolje sutra za teška vremena, biser među lažnim perlama. S tobom hoću da ostarim, kraj oltara burmu pokloni, da te čuvam, sve želje ispunim, jutrom da te snenu poljubim. Nek za nama drago stane, puna kuća dece male, i kad starost lice pročara, uvek bit ćeš moja najlepša. Ajmo, Empire! Jedan život s tobom malo je, za svu ljubav, za sve poljubce, tebe čuvam, moje najmilije. Kap si vode, naše dni musnama, zrno soli među prstima, bolje sutra za teška vremena, biser među lažnim perlama. S tobom hoću da ostarim, kraj oltara burmu poklonim, da te čuvam, sve želje ispunim, jutrom da te snenu poljubim. Nek za nama drago stane,
kuća dece malene. I kad starost lice prošara, uvek bit ćeš moja najlepša. I kad starost lice prošara, uvek bit ćeš moja najlepša. Empire Band. Bravo, Marko, bravo, bravo. Dakle, hoću sa tobom da ostarim, odnosno sa tobom hoću da ostarim. Ono što morate pitam, pošto nećeš nešto da odgovaraš na škakljiva pitanja, jel te spopadaju tinejdžerke i ove plus 18 na nastupima i kako se braniš, ako se braniš? Sad si rekao da nećeš. Pa dobro, jedno pitanje, bar na jedno odgovori. Ja se branite od devojaka koje spopadaju? Majke mi moje, ne. Ne. I šta se dešava kad se ne braniš? Ne, ne, a ne spopadaju te. Pitanje? Pitanje je bilo da li te spopadaju tinejdžerke na nastupima. Mislim, devojke ne, koje ne, su punulete, ne, naravno. Ne, stvarno? Stvarno. Da. Vanja, tebe? Pročutaću. Nemoj, pa šta se čutite na svako pitanje moje. Dobro. Ti imaš udvarač na nastupu. Bude. Ne znam, ne znam šta da kažem. Jednostavno... Ako dođem kući, dobro. Biće problema. Dobro, ali to je normalno, baviš se javnim poslom, baviš se muzikom i onda je normalno, postoje ljudi koji vole te slušaju, da te gledaju i koji hoće da, eto, negde upute neki lep kompliment kada je tvoj posao pitan. Pa dobro, da, naravno. Mislim, svi mi znamo šta nosi naš posao, tu je malo, nekad bude i prijatnih situacija i neprijatnih, ali nekako smo mi godinama to naučili nekako da... iskamufliramo, da se snađemo. Pa i ako bude nekih udvaranja, mi to onako na lep način da. Kažemo, objasnimo tako da se zna, jer ipak može doći nekad i do problema malo ako, znaš, da. Preteraju ili pređu granicu, pa pošto ne bismo to voleli, ja nešto poslije vreme nekako... čujem da ljudi vole da prelaze granicu u svakom smislu. Nego pa, ono što moram vas da pitam, na koju pesmu vi ovih dana dajete najveći bakšiš? Uglavnom daju vama, ali nešto što je vama srcu drago, pa ono kao, evo, kitim te... Jedna ljubičasta. Ajde, Marko, dok se ja ne setim. Ajde, Lakatoša, malo da čujem, on suću u to. Vanja, pričaj malo. Joj, pa stvarno ne znam. Ili ću prozvati Dušana Petrovića, pa ću vam bolje pričati za tebe. Bolje njega da pozoveš. Polako, ima vremena za sve. Hoćeš? Da, evo. Za koje pare dobijaš apsolutno... Ne, ja, oni. Da. Pa te pesme koje sam ja uradio. Bravo, apsolutno. Bravo, ajmo, hoćemo aplauz. Laže. Bravo. Dobro, za koju pesmu daješ dobru lovu? Dakle, za njegove pesme koje on uradio, pored... Pa... Dajte da prosipamo još vode, da bude još više love. Da. Morat ćemo nastavku večeri. Pa, pazi ovako, ja najviše, mislim kad izađem tako u kafanu, najviše volim da slušam te stare gradske pesme, mislim, iz Banata, gde sam ja, odakle sam ja. Volim da ih slušam, ali eto, ja pevam nešto drugo. Ono što publika traži, apsolutno. Anđela, ti, je li imaš neku omiljenu pesmu na koju voliš da daš neki dinar više? Ej, pa na primjer, moja pesma sa kojom, u stvari nije moja pesma, to je pesma Vide Pavlović, ali jedna, znači pesma koju ja baš izričito volim od malena i prva pesma koju sam naučila, to je Ne zovimo u snovima. Bravo. Znači, to je tako jedna lepa pesma i ja teška. Mislim da će... Da, za pevanje. I mislim da će se mnogi pronaći i mnogi je vole, znači ne samo ja. Bravo. Jer, Marko? Da. Ja bakšu dajem pevaču koji me oduševi, bez obzira na pesmu. Pevačici koja me oduševi. E sad, što čekaj, se tiče... bendu? Pa naravno i bendu... Neki koji me... dinar možda izvučeš danas da kako, damo bendu. Kako to, ne, taman posla, ali... kako ne, taman posla, da. Lovu dajem ako me pogodiš, a ne možeš ti mene da pogodiš s nekom pesma o rastavljenoj ljubavi. Ne, to su deca, majka, ćale, posebno na oca ako me pogodiš, a njega, nažalost, nema, onda tu stvarno... Jasno. Onda pada sve u vodu. Jasno. E sad, hoćemo da čujemo Srce 2 u tvojoj interpretaciji. To je pesma koju si ti odabrala i odabrao bend Dušana Petrovića, da čujemo u tvojoj uživoj izvedbi i opet spektakl sa tvojim pevanjem, odnosno vašim pevanjem. Pogled govori da
me zaboravi, za mene ljubavi, uvek tu si ti i svi kažu da koda smo mi. Od iste majke rođeni, znaj da isti smo i ja, isto kucaju srca dva. Možeš sutra da me ostaviš, ali ne smeš da me ne voliš. Znaj da isti smo i ja, isto kucaju srca dva. Možeš sutra da me ostaviš, ali ne smeš da me ne voliš. Ja ti misli znam, ja te i Bog vidi to, da se volimo. Za mene ljubavi, uvek tu si ti i svi kažu da to da smo mi. Od iste majke rođeni, znaj da isti smo. Ne smeš da me ne voliš, znaj da isti smo i ja, isto kucaju srca dva. Možeš sutra da me ostaviš, ali ne smeš da me ne voliš. Ajmo Empire Band! Možeš sutra da me ostaviš, ali ne smeš da me ne voliš. Znaj da isti smo i ja, isto kucaju srca dva. Možeš sutra da me ostaviš, ali ne smeš da me ne Bravo, Anđela, bravo. Srca dva, to si lepo rekla. E, imaš srca dva. Imaš, Vanja, imaš. Malo pre mi se Marko žalio da premalo pričaš, pa evo, dajem ti priliku da kažeš šta želim. Uroše, nije u redu da naše privatne razgovore prenosiš ja. Nema veze, to ljudi vole da čuju. Evo, imaš minut jedan da kažeš šta želiš da kažeš u ovom momentu. A da to nije... Šta želim da kažem? Da. Kume, ipak si bio u pravu, treba voditi računa šta se priča. Tako je, što? Ma vidim ja on nešto mene... Pa samo sluša, naš, kao gleda tamo, ali u stvari slušaš. Mora malo da bude čačkanja. Dobro, ono što moram da vas pitam, šta vam ovog momenta smeta na javnoj sceni Srbije? Meni iskreno ništa. Ništa, dobro. Svi se trudimo, svi se borimo za taj dinar, tako da svako nađe neki put... Dobro, je li ima dinara, je li ima pare, je li ima evra, je li ima dolara? Pa ima. Samo eto, moraš naći. Da, mora da se nađe put do dinara i do evra. Tako. Šta kaže Anđela? Šta ti smeta na muzičkoj sceni Srbije u ovom momentu? Ne samo Srbije, Evrope. Idete, radite svuda, širom Evrope, širom svijeta. Šta vam smeta? Pa meni iskreno ništa. Mislim, s obzirom da smo stvarno prošli dosta zemalja i
toliko publike i zna da se uzme i para, zna i da se ne uzme. Znači, bilo je tu raznih situacija, ali nećemo samo o parama. Normalno. Jer ti sve neka škakljiva pitanja, znači večeras ima ljudi da nas ovde daleko bi izrešetaju. Neće. Ljudi to vole da čuju. Ljudi vole da čuju kako vi živite van ovih kamere i van uživo ovog programa, tako da... Deci. Pa dobro, mi vodimo sa svim normalan život, mislim, kao i svi. Nismo ali sad mi nešto različiti. Ali ljudi to ne razumeju, Anđela. Ljudi misle da svi živite potpuno neke superiorne živote, da živite... Pa dobro, ne, vidi, ja se, mislim, ljudi misle, ali ja se ne slažem sa tim mišljenjem, jer jednostavno svi se mi borimo, sad neko na ovakav način, neko na onakav način, jednostavno mi naš posao shvatamo kao nešto što mi volimo i kao vid... da zaradimo normalno, kao sad što normalni ljudi rade u firmama i bore se za svoje porodice, tako mi, da. Ovo je naša firma. Empire mislim, generalno, Show je vaša firma. Bravo, tako Empire je, tako Show, je. Oni su tu uvek za nas. Da. Marko, ti, jel živi životom puta pet ili manje od puta Boga pet? Boga mi, moji bližnji, mislim da znaju kako ja živim. Dobro. I mnogi mi zameraju da moram malo da povučem ručnu, ali što volim što život, zavadiš? Volim sve. A najviše svoju ženu i djecu. E da, sad, da uozbiljim pitanje, mnogo ti je to dobro pitanje. Ja ću reći ono što se ustručavaju svi da kažu. E, to mi treba. Ne sviđa mi se, idemo na jeftinu kombinaciju kako da dođemo do publike. Mm-hmm. Nažalost, ova naša draga publika to upija. Apsolutno. Znači, možda malo kvalitet. Nisam sad neko kome je krivo što ja nisam toliko... Meni ne treba ta vrsta popularnosti. Ja od ove moje popularnosti i mog rada sasvim dovoljno živim. Dobro, to i ti znaš i ja, da mnogo veće zvezde koje zaslužuju, nažalost, nije to neka popularna muzika, sad trenutno se tupu rade... Tupu se da dođu do trga, do koncerta, bilo je. Čega, verujte mi, znači vade oči jedni drugi. Ali vas, trenutno kaži. Budi moja čokolada i tako da... Ne, a De Singerice, ne, ne, nećemo samo De Singerice, brate, ti si da, top bio, sve. Decit. Bio. Da, bio, decit. Ali, taj vid u redu, borite se svaka čas... Ali ne mora baš publika sve to da im daje toliko vetar u leđa, da se toliko osile i da misle da je to, kada da. Nije to. Dobro, vi ste to mi smeta. Da, sad ćemo da idemo na imaš li duše Vanje Lakatoš, ali pre toga ima mnogo vaših kolega koji su konstantno u medijima, u svim najgledanijim emisijama, pa evo i ovaj show u kojem trenutno sedimo i razgovaram uživo, ali je nevjerovatno da oni posla nemaju. Vi se pojavljujete vrlo svedeno kad ima potrebe za tim da promovište novu pesmu, novi spot, a radite punom parom. Kako to objašnjavate? Ajde, Vanja, pričaj. Ako hoćeš, ako nećeš. Dobro, hoću. Samo bih ponovio još jedno pitanje. Kažem, ja ga isto nisam čuo. Ima puno vaših kolega, da. Ima puno vaših kolega koji nastupaju konstantno u medijima, po emisijama su, a ne rade na terenu. Vi se pojavljujete vrlo dozirano, a radite punom parom i vama ne treba u toj meri televizijska reklama da biste nastupali i radili. Znaš kako ovo im... To ja mislim. Trebaš imati nešto što publika prepozna i ja mislim da ti čak ni tad ne trebaju toliko medije da bi te zvali da radiš veselja, klubove. Pa kome je najveće zvezde? Najveće zvezde. Uh-huh. Oni nisu toliko dostupne. Tako je. Mislim. Dobro, imamo neke najveće zvezde koje imaju... Dobro, da. Ali nećemo o tome sad. Rade, na primjer, najviše, a ne pojavljuju se toliko. Da. A eto, svi misle da to ako se pojaviš, ako si non stop na televizijama, na radio stanicama, da ćeš raditi, ali nažalost nije to da. Neko mjerilo. Anđela, dijeliš mišljenje sa Vanjom ili imaš svoj stav? Pa da, također delim mišljenje, ali mogu reći da stigla isto... Stigla hrana, izvini što te prekidam. Jedan aplauz za hranu, molim za hranu, ali ćemo hranu da razdelimo. A ne, tu hrana je kod svih na stolovima, nema greške. Šta radi Sala Lav? Lavovski uslužuje sve ljude koji su ovde. Lav Sala, još nigde nisam bio ovako uslužen u emisiji da svaka čast. Ali morate da uzmete i da probate, nemojte samo da bude dekor. Pravo da vam kažem i gladan sam. Malo, može? A, gde smo stali? A, mogu reći samo da. Mi radimo što se tiče, radimo po terenu, radimo po svirkama. Ja barem za sebe mogu reći, nisam baš toliko medijski nešto eksponirana i nisam se... pojavljivalo u nekim emisijama, jer... Što ti mi svi zameramo? Tačno. Znam, ali... evo sad si ovde i idemo naravno, u etar. Naravno, mogu reći da čak mislim da to nije ni merodavno, jer nekih 13 godina unazad ja već pevam po Srbiji. Došla sam ovde pre nekih godinu dana, ali želim da pokažem sve to što ja znam i ovoj našoj bečkoj publici, tako da bi me upoznali i da bih mogla da uveličam
njihova veselja koju budu pravili. Tako da, eto, to je nešto što bih mogla da kažem i da poručim svim gledaocima. Lepa poruka je da smo mi svi jedna publika, da apsolutno treba se razdvajamo, nego svi budemo kompaktna celina. Imaš ti neki komentar ili samo jedeš? Pa i jedem i imam komentar na dobro, sve. Primetio si da imam komentar. Dobro, izvoli. A o čemu se priča? Pa evo ti. Pošto sam malo dekoncentrisan. Vanjo, ćeš da ponoviš ti pitanje ili ja? Ima kolega u medijima, ne rade dovoljno. Da. Upravo, neki se dozirno pojavljuju, a ne rade. Pa vidite ovako, dan traje 24 sata. Dobro. Ne može više. Tako da, neko ima vremena za to. Ja bih možda i sam sebi zameram, trebao malo više da imam vremena. Međutim, ko se sve pojavljuje? Ne ponižavam nikog, daleko od toga, niti imam neko... Ko se sve pojavljuje, jednostavno shvatim da mi nije tu mesto i da ne mogu da dođem do tog nekog prostora. Radim svoj posao, Bogu hvala, još uvek to narod voli. Postoje, nažalost, i padovi u karijeri. To je normalno, prirodno, ne može stalno da ti cvetaju ruže. Onda ću verovatno biti po televizijama. Dobro. Crno pa se ne vidi svi večeras ovde, odnosno danas ovde uživo u programu. Je li bolja varijanta belo pa se ne vidi ili ovo crno pa se ne vidi? Bolje crno pa se ne vidi. Svi tu crno malo... je bolje, ali to je dress code. Da. Dobro, imaš li ti duše? Imam. Ajde, Vanja, da te čujemo ako može. Vanja Lakatoš, imaš li duše i orkestar čuvenog Petrovića? Da bi uzmite malo. Samo jedite. Da. Ništa. Kako me boli, oj, kako me boli, samo da znaš, ta tvoja laž. Viđaš se s njim, ljubiš se s njim, ljudi mi govore, a mene je stid. Imaš li duše ti, ima li suza u tebi, roba činiš od mene, a kažeš voliš me. Imaš li duše ti, ima li suza u tebi, roba činiš od mene. A kažeš voliš me.
Nemaš li duše ti? Ima li suza u tebi, u tebi? Doba činiš od mene, a kažeš voliš me. Imaš li duše ti? Ima li suza u tebi, u tebi? Doba činiš od mene, a kažeš voliš me. Bravo! Da. Da. Mi idemo na kratku pauzu. Reklamni blok, odnosno generalni sponzori i pokrovitelji, dok Marko ne pojede sve što su doneli divni ljudi iz ove sale Lav, a onda posle toga idemo sljedeći blok pesama. Ostanite uz nas. E sad, postoje sale koje se lavovski bore da zauzmu svoje mesto na evropskom tržištu, svjetskom tržištu, ali postoje dve koje su već zauzele i koje krupnim koracima organizuju apsolutno sve vaše vidove i vrste slavlja. Sa mnom je jedan od vlasnika, Đani. Dobar dan, dobrodošli, dobroveče. Idemo uživo u ovom trenutku. Baš tako, idemo uživo. Dobroveče, pozdrav svim gledalcima u svakom slučaju. Kao što si rekao, postoje dosta ljudi koje imaju svoje sale, koji rade sale. Mi posjedujemo dve sale koje se nalaze u Klosterneuburgu. Sala Lav 1 i sala Lav 2 u svakom slučaju. Trenutno se nalazimo u Lav 2 sali gdje snimamo ovu emisiju. Ona je kapaciteta koja ide uživo, eto da znate. Ona je kapaciteta do 400 persona, dok Lav 1 sala koja je slična, ali malo manja, dakle 250 ljudi može da stane. I eto, to je trenutno naša ponuda u svakom slučaju. Da. Šta izdvaja vas od svih ostalih sala? Osim kapaciteta, vrhunske hrane, vrhunske usluge, sjajnih ljudi koji rade ovdje u timu, to vidimo ove sekunde što se dešava uživo ovdje. Šta je ono krucijalno po vama što izdvaja? Pa neko moje subjektivno mišljenje je da sam ambijent sale je taj koji nas ističe i odvaja od drugih sala u gradu, s obzirom da su sve sale nekako, ajde da kažemo, standardne u svakom slučaju. Ovo je malo drugačija sala, ona je nekad bila vinarija. Tako da smo mi od toga uspjeli da napravimo salu gdje se održavaju razne manifestacije i jedan, Lav 1 i Lav 2, koje su slične po izgledu i taj neki, tako da kažemo, rustičan stil je to što privlači mušterije da dođu kod nas. Osim toga, normalno, kuhinja mora da bude kako treba. Prvoklasna kuhinja je u pitanju, zatim usluga. Evo, vidite, naše konobarice su tu. Također i svo osoblje koje radi u salu mora da bude na nekom određenom nivou da bi sve to moglo da funkcioniše kako treba. Apsolutno. Svi pucaju na kvantitet u današnje vrijeme, vi pucate na kvalitet. Samo kvalitet i kvalitet. Nikakav kvantitet. Nikakav, jel? Nema kombinacije malo kvalitet, malo kvantitet. Ne. Samo kvalitet dolazi u obzir. Kvantitet, apsolutno, nikako. Je li imaju ljudi koji rezervišu ovdje prostor kod vas neke posebne zahtjeve kada su vaše sale u pitanju? Pa to su neki, ajde da kažemo, normalni zahtevi, nisu to neki specijalni zahtevi, ali u svakom slučaju izlazimo mušterijama u susret rado, nije nikakav problem. Posjedujemo i ogroman, odnosno veliki parking za nekih 200 automobila, tako da na taj način smo rešili problem koje verovatno ostale sale imaju, a to je kad dođete na veselje, gdje ćete da parkirate auto, pošto su kazne, tako da kažemo, velike. Međutim, to kod nas ne postoji. Postoji parking, parkirate auto, čak i mušterije koje se malo zapiju, ne moraju da sednu onako pijani u auto, mogu da ostave auto tu, sutradan da ga pokupe i eto, još jedna prednost zbog koje se ljudi odlučuju, osim ambijenta, osim usluge i ostalih faktora, za baš ovu salu. Bravo. Ljudi se mogu javiti na broj telefona Uroševi, je li tako? To je +43 676 591 9025, ili na vaš broj telefona +43 660 55 05 377. Imate društvene mreže, vrlo ste aktualni na njima. Koliko je to danas bitno da imate i u tom smislu reklamu? Pa u suštini društvene mreže su preuzele primat nad televizijom, ajde ako tako možemo da kažemo, s obzirom da dosta ljudi, dosta mlađe populacije koristi društvene mreže, bilo da je to Facebook, TikTok, Instagram ili već nešto drugo,
Tako da svi mi koji se bavimo ovim poslom, ako smo prisutni na tim mrežama, normalno da je i procenat mnogo veći što se tiče samog pogađanja posla. S tim što se mi trudimo da te reklame koje radimo na tim društvenim mrežama budu profesionalne, da to bude onako kako treba, da bi privukli što veći broj mušterija u svakom slučaju. Jasno, jeste skupi. Svi se pitaju je li to skupo ili to možda priušti prosečan građanin Evrope, pa, bilo kog dela sveta? U suštini ovu salu, odnosno da slavi nešto u sali, može da priušti svaki građanin, nije nikakav problem. Možemo da se dogovorimo u vezi svega, i u vezi hrane, i u vezi dekoracije, s obzirom da posjedujemo i svoju dekoraciju. U nekom narednom periodu imamo planove što se tiče i te same dekoracije, da uradimo nešto što druge sale nemaju, ali o tom potom, o tome ćemo kasnije. U suštini, dosta ljudi kažu da u odnosu na kvalitet koji pružemo, da smo jeftini. Da ste jeftini. Dakle, to je kvalitet. Da. Bez kvantiteta. Bez kvantiteta, apsolutno. Dakle, još jednom pozovemo sve ljude koji su zainteresovani za bilo koji vid proslava da dođu ovdje kod vas, da bukiraju svoje mesto i da uživaju na najposebniji i najbolji mogući način. Baš tako, brojeve telefona vidite i na vašim ekranima, ja se nadam. A ti Empire si Band, to da upravo da i pročitao. Ono što ističe salu, za razliku od drugih sala, to je i Empire Band, i show upravo, i gledate. Gledamo uživo, tako je. Da, siguran sam da svi vi koji sad upravo gledate ovaj show i slušate Empire Band, ne morate to da gledate putem platformi, možete to i uživo da gledate u sali, ako organizujete ovdje vaše veselje. Eto, mi vas očekujemo. Bravo. Dakle, pravac, kontakt, telefoni koji su malo pre pročitani, koji će biti vjerojatno u nekom momentu izbačeni putem krola i naravno društvene mreže za sve vrste proslava, lav sale, pun pogodak, nema dalje. Da vas ne boli glava, slavite kod lava. Bravo, pun pogodak, srećno. Hvala. Da, ovo su bile lav sale koje su generalni sponsor emisije u ovom trenutku koja ide uživo. Pored Lav Sala, generalni sponzori su i autokuća Manf GmbH, dakle najluksuzniji automobili. Ukoliko želite luksuzno da putujete, da imate puno luksuza do destinacije do koje idete, moja topla, odnosno naša najtoplija preporuka svakako jesu Manf GmbH luksuzni automobili. Jedan od sponzora jeste i Janoli, inovativna i posebna firma koja se bori protiv stresa i 5G uticaja koje se dešavaju s vremena na vreme. Probajte pomoću kvantne fizike od Janoli dobiti više energije koja nam u svakom momentu apsolutno treba. Jedan od sponzora svakako jesu i Panders Duft parfemi. Samo da pronađem. Dakle, njihova misija je kreirati najtraženije mirise na svijetu, koristeći samo najređe i najvrednije sastojke. 100% su ekološki prihvatljivi. To su mirisi za muškarce, žene i decu sa 40 do 45 sadržaja mirisa. Možete koristiti i za automobile, odnosno postoje mirisi automobila, sobni mirisi, tekstilni sprej, ulja, sveće, suština vašeg obiljenog parfema za delić cene bez, odnosno sa najboljim kvalitetom i najboljim uživanjem. Još pored ovih sponzora, sponzori Empire emisije, odnosno show programa, jesu Autohaus Lux, Angel Trans, MDM Clean, Immobilien Stamm Real, MD Finance, Grand Audio, Romalen Immobilien, Focus Video i Dejan Dexter, tako da ukoliko u bilo kom momentu imate potrebu za nekim od sponzora, imat ćete sigurno. U krolovima postoje brojevi telefona, kontakti, njihovi logoji, pa se javite. Eto je to. Kad sale Lav organizuju Empire Show na čelu sa Dušanom Petrovićem, je li tako, i njegovim bendom, to bude potpuno senzacionalno. U ovom delu imamo Nevrednu ženu, Poludelo srce i Milion si mi uzela. Samo kratko, je li više volite Nevredne žene ili ove koje su vam milione uzele? Mikrofon samo. Brzo, kratko, da idemo na muziku. I jedno i drugo ne volim. Ne voliš ni Nevredne ni ove koje su uzele milione? Dobro. Mi prijatno, zamislim milion da ti uzme. Malo li je. Vanja? Hoćeš ti mikrofon? Pa, slažem se. Slažeš se. To je ona tabla, slažem tabla, se. Slažem se, ne slažem se. U kojim slučajima tebi srce poludi? Poludi kad čujem neku dobru pesmu i lepu muziku i kad mi tako dođe da se
opusti me, onda poludi i eto. E, pošto sad ljudi očekuju da to bude dobra pesma, dobra muzika, dobra energija, dobra atmosfera, hoćemo da čujemo od Marka Šabanovića Nevernu ženu, da čujemo kako to zvuči u tvoj izvedbi. Može i orkestar gospodina Petrovića. Ajmo! Duša Petrović. Oko moje suzu pusti i otkriva svoje jade. Nisam mogao da izdržim, morao sam da zaplače. Nevena žena ta mene je ostavila. Nevena bila je, bila je i ostaće. Nekoj moja suza kletva bude, neki ona zna za suze. Ja joj želim iste jade, da joj druga žena ljubav krade. Nevena žena ta mene je ostavila. Nevena bila je, bila je i ostaće. Priča se priče gradom, da se s drugim biđe kradom. A ja njima ne verujem, u nju sam zaljubljen. A ja njima ne verujem, u nju sam zaljubljen. Nevena žena ta mene je ostavila. Nevena bila je, bila je i ostaće. Nekoj moja suza kletva bude, neki ona zna za suze. Ja joj želim isti jade, da joj druga žena ljubav krade. Nevena žena ta mene je ostavila. Nevena bila je, bila je. E pa ja! Žena ta mene je ostavila. Nevena bila je, bila je i ostaće. Nekoj moja suza kletva bude, neki ona zna za suze. Ja joj želim iste jade, da joj druga žena ljubav krade. Nevena žena ta mene je ostavila. Nevena bila je, bila je i ostaće.
da radim, ljudi moji, ne mogu da zaspim. Od ljubavi srce moje poludelo sasvim. Kada radim, ljudi moji, ne mogu da zaspim. Od ljubavi srce moje poludelo sasvim. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude ne mogu da živim. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude ne mogu da živim. Od sreće, jer prestati da te voli znam nikada neće. Prelilo se srce moje, raspuklo od sreće, jer prestati da te voli znam nikada neće. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude ne mogu da živim. Poludelo srce, kako da se smirim, od ljubavi lude ne mogu da živim. Obolelo srce moje od ljubavi lude, pa se pitam zar će tako zauvek da bude. Obolelo srce moje od ljubavi lude, pa se pitam zar će tako zauvek da bude. Poludelo srce, kako da se smirim. Od ljubavi lude ne mogu da živim. Poludelo srce, kako da se smirim, od ljubavi lude ne mogu da živim. Bravo Anđela, ovo je bila pesma Poludilo srce Zlate Petrović. Pre nego što čujemo koja je to žena Vanje Lakatošu milione uzela, ono što moram da vas pitam je li bolje pevate u momentima kada ste ono setni tužni ili onda kada ste najsrećniji i najradosniji? Hoćemo tebe. Ti si rekao u nekom momentu dobro pitanje, u stvari sad ćeš reći dobro pitanje. Yes. Idemo uživo, komentarišite, pišite, tako, čitamo tako. Sve. Pratimo. Pa, jako dobro pitanje. Pa vidi ovako, kada je tako neko intimnije dobro. I kad su sitni sati, onda igra ulogu to da si emotivan. Međutim, energija nam je svima nama neophodna. Složit će se i kumi i Anđela. I kuma. I kuma. Pa ne, za nastup, recimo, stvarno ti je neophodna energija, ne možeš to, najbitnija je da ti zabaviš tu publiku. Tako da nismo baš svaki put na maksu što se tiče energije, normalno. Posebno kada se radi, kada radiš noćnu smenu, ne spavaš. Bravo, punom parom. Anđela, složiš se. Pa slažem se, kada stigne umor, normalno da ne možemo dati maksimum, ali uvijek se trudimo da to nekako publika ne oseti. Jer gledamo da uveličamo svako veselje, da to bude ono na nivou. Bravo. Da mislim. Mada je kod mene slučaj, ako sam emotivnije i ako me nešto muči, onda tada otvorim dušu i to samo teče. Bravo, Vanja. Ti ćeš biti kratak, pretpostavljam. Pa naravno, ne znam šta reći posle ovoga. Da, samo da se uzmu milioni. Da se uzmu milioni samo. Ali možemo čujemo tu pesmu u tvojom izvođenju uživo ovde? Pokušat ćemo. Ajde, pokušaj na najbolji način. Vanja Lakatoš, hoćemo aplauz za Vanju, jedan, može. I milione da si mi uzela, to je to.
Ajde! Posle ljubavi za druge momke laži ostavi, sve posle ljubavi neoprostivo, sve preko toga neprihvatljivo, sve posle ljubavi neoprostivo, sve preko toga neprihvatljivo. Da si mi milione uzela, da si me hladno krvno ubila, samo da nisi drugog ljubila, nikada me ne bi izgubila. Da si mi milione uzela, da si me hladno krvno ubila, samo da nisi drugog ljubila, nikada me ne bi izgubila. To je taj Empire Band. Ne traži sreću posle nesreće, to neko drugi možda podneće. Sve je posle ljubavi neoprostivo, sve je preko toga neprihvatljivo. Sve je posle ljubavi neoprostivo, sve je posle toga neprihvatljivo. Da si mi milione uzela, da si me gladno krvno ubila, samo da nisi drugog ljubila, nikada me ne bi izgubila. Da si mi milione uzela, da si me gladno krvno ubila, samo da nisi drugog ljubila, nikada me ne bi izgubila. Bravo, amen. Da si mi milione uzela, da si me hladno krvno ubila, samo da nisi drugog ljubila, nikada me ne bi izgubila. Da si mi milione uzela, da si me hladno krvno ubila, samo da nisi drugog ljubila, nikada me ne bi izgubila. Bravo, momci! Vi dalje pišite komentare putem YouTube-a, koga želite vidjeti u narednom vremenskom periodu. Ekipa emisije će se potruditi da te ljude dovede i da ispunjava apsolutno sve vaše muzičke želje. Samo tri kratka pitanja pre sljedeće muzičke numere. Kako vam se dopada Sala Love? Kakvo je predijelo? Kako vam se dopada bend koji vas prati i šta radite kad imate pa nemate? Kako nam se dopada predijelo? Ajmo predijelo, ništa nisi pojio, pa će Vanja morati da navali. Nema ništa od predijela. Eto, vidite kako ostalo nam se dopada. Dobro. Ostalo je malo, da. Pa ja više volim ove mesne proizvode, a tu su i ovi kačkavalji. Dobro, bend puta pet. Bend, opasno. Znači, moram da ih pohvalim. Baš dok je kolega kum Vanja pevao, da si mi milione uzela, ja mislim da će to biti stvarno jedan povratit će, jer je mnogo dobra pesma, a baš Anđela i ja komentarišemo kako, svijet. Jer ja sam od početka sa njima, bukvalno, koliko su napredovali,
šta znači rad, red, disciplina i trud. Da. Znači, ja neke od ovih momaka poznajem bukvalno od početka. Dušan već duže vreme svira, ali znam početak njegovog benda. Ali, recimo, ima momci koji su prvi put počeli da sviraju s njima, a sad su izrasli u ozbiljne profesionalce. Ali je bitno da ima kraja ovom bendu, da ovaj bend traje till the end. Neka traje i mora da se zna, znači, ko... Da se sluša jedna osoba, eto, to je recept za uspeh. Samo kratko, šta radiš kad imaš pa nemaš? Šta opet radim? Imaš ili opet pa navikli nemaš? Smo mi tako, pravo da ti kažem. Apsolutno, svi smo. Ali je teško imati pa nemati. Bravo. To ćemo čuti. Ima odgovor. Reci, Mališa. Gospodin... Čutim. Čutiš, bravo. Bravo, bravo. Ne, ne, bravo. Po požarevački. Požarevački, bravo. Anđela, ti... Pa ovako, kao prvo, ja bih želela stvarno da pohvalim predjelo. Ja sam probala u onoj kratkoj pauzici. Dok su išli sponzori, da. Pa uspjela sam nešto da izvučem, bar ono malo što je ostalo. Ovaj, Lav Sala, znači, trenutno jedna od najboljih, mogu reći. A što se tiče Dušana i orkestra, mislim, tu nema šta pričati. Tu je toliko vremena, truda, rada uloženo, kao što je rekao kolega Bravo. Marko. Bravo. A imati pa nemati... Svi smo došli nekako do te tačke, tako da znamo kako da se nosimo sa tim. Bravo. Život je kao EKG, malo gore, malo dole, tako ne volje kad je ravna linija. Samo je bitno boriti se i ići ka vrhu, bravo. Tako da će uvek biti bolje. Lakatuše, ti? Dok dođe ovaj mikrofon do mene, ja zaboravim. Ti zaboraviš, ti si koji ja, šalim dobro. Šalim se, znam da. Ovaj, pa stvarno bih želeo da... Slažem se, to je to. Slažem se. Ovaj, hteo bih da pohvalim ovaj, sala je stvarno prelepa. Neobična je i mislim da za veselje je baš top. Bravo, band najbolji na band. Svetu ništa u Evropi. Moji, ništa su moji prijatelji, stvarno su najbolji yes. I mnogih volim i poštojem i bravo. Vrh vrhova. I zvaćete sve ljude koji budu želi da vide u ovom vašem show programu, apsolutno. I imati pa nemati, jesi imao pa nemao ili uvek imaš? Pa nisam imao, pa sam imao. Pa, pa sad opet pa, imaš. Pa imam. Pa sad opet imaš. Posle vodiš u provod, posle ove emisije uživo. Samo da imamo, eto. Može, bravo. Hoćemo čujemo Marka Imati pa nemati. To je Jail, tako? Da, legenda naša. Nedelja. Tu znaš pesmu. Čuveni film, pa kako bio Husak od mene skoro. Može. Marko Šabanović, može. Ne znaš ti kako je imati pa nemati. Ne znaš ti kako je gubiti pa ljubiti. Ne znaš ti kako je normalan biti pa poludeti. Ne znaš ti i nikad nećeš saznati. Ne znaš ti kako je normalan biti pa poludeti. Ne znaš ti i nikad nećeš saznati. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj, a da tako ne misliš. Sad ostani jer trebaš mi, pa makar noć još trajalo, jer to je sve što je od nas ostalo. Ne znaš ti kako je katedrže navike, znam ja. Ne znaš ti kad srce broji samo ožiljke. Ne znaš ti kad se ne uzvrati ljubav, kako zaboli. Ne znaš ti, malo njih to preboli. Ne znaš ti kad se ne uzvrati.
ti ljubav kako zaboli, ne znaš ti, a malo njih to preboli. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kađeš kraj, a da tako ne misliš. Sad ostani, jer trebaš mi, pa makar noć još trajalo, jer to je sve što je od nas ostalo. Thank you very much. Bravo, bravo Marko. Pa ćemo ići na Padaju kiše. Pre toga, moram da vas pitam koliko improvizujete kada je izvođenje pesama u pitanju i što više nema tih hitova koji su nekada bili aktuelni. Svi pokušavaju da naprave neki ozbiljan hit, neku ozbiljnu pesmu, ali se i dalje vrtimo oko hitova Snežane Đurišić, Ane Bekute, Nade Topčagić, Mitra Mirića, Bekija Bekića, sad ima ih milion, ne mogu da pobrojim sve. Pa, znaš kako, danas teško je ubosti hit. Dobro. Mnogo moderne muzike. Pa vi ste uboli hitove. Pa dobro. Tako kaže tako publika. Kažu, tako normalno, kažu. Bravo. Mnogo je teško ubosti hit, jer sad ovi kao hitovi traju bukvalno mjesec dana i posle toga nema, nestanu. A drugo je vreme prebilo. Prebilo i manje pevača, ja mislim. I uglavnom svi su bili kvalitetni pevači i kvalitetnu muziku su birali. Zato su i dan danas hitovi. Bravo. Anđela? Pa ja se slažem sa kolegom Vanjom, mogu reći svako veselje počne sa vrcavim pesmama, sa atmosferom, ali svi kad malo popijemo, što se kaže, po naški uđemo u flašu. Pa dobro, pijemo i mi ovdje pomalo. Pa, mislim što je potpuno normalno, uživo emisija, dobro, pristojni. Uživo emisija, živeli u zdravlje, mislim, pa mislim. Ali eto, kao što rekoh, kada malo popijemo, onda se to sve menja i svi na kraju dođemo do tih pesama starih i do te neke lepe muzike, zna se. To je nešto što, bravo, što je tako jednostavno. Bravo. Da, i uvijek će ostati. Šabanoviću, jel ti improvizuješ pesme ili pevaš kako upravo te? Upravo, ja mislim da sam ti bio inspiracija tog pitanja absolutno, zbog pitam, izvedbe. Ima malo problem sa tim i sa samim sobom. Dosta i kum meni isto kaže da moramo da nađemo meru. Nekada često umem i da preteram u svemu tome, kao i moje kolege mnoge, ali opet se trudim da to ostane ta neka forma, ali da dam sebe, ne da bude copy-paste. Jednostavno da dam nešto od sebe. Apropo muzike, nije samo muzika da nema. Ja smo skoro odgledali dobar film. Misliš na Džeja? Pa dobro, u nedelju, ima i dobrih pesama. Normalno. Jel tako? Ali, da li ima u toj meri dobrih filmova kao pre? Ne. Pa znači, ponestalo je dosta ideje. Došli smo do nekog ćoška. Dobro, ali najbolje ideje u ovom momentu daju svi ovi ljudi koji su ovdje sa nama u studiju tako i je, idu tako pregledi je na YouTube-u, komentari, tako da ovo je mjesto dobrih ideja. Tako je, i novog muzike. doba. Naravno, pa to sam rekao na početku, revolucija, apsolutno. Da, nastavljamo sa sponzorima, ono što moramo da pomenemo isto svakako jeste masaža Mića, Glob Gas koji vam je dostupan 24 sata dnevno u bilo kom momentu kada vama to zatreba, Viner Štediše osiguranje, Romino apartmani ili apartmenti, Glamour Decoration dekoracija, tako da svi ovi ljudi koji su tokom trajanja uživo ove emisije možete ih okrenuti, kontaktirati i dobiti najbolje usluge za sve ono što je vama u tom momentu potrebno. Mi nastavljamo sa najboljom muzikom, uživo Empire Show, Empire Band, sjajni muzičari, tako da nastavljamo. Muzička priča. U laboratoriju su postavljene dve ćelijske kulture i izložene su oksidativnom stresu. Pored ćelijske kulture sa leve strane bila je postavljena kvant ark narukvica. Ćelijska kultura sa desne strane ostala je nezaštićena. Na toj nezaštićenoj strani ćelijske kulture može se vrlo dobro prepoznati da stanice započinju apoptozu, to je programirano ćelijsku smrt. Također postoji ozbiljno oštećenje ćelijske membrane.
Dok ova zaštićena ćelijska kultura narukvicom kvant ark na lijevoj strani, međutim, ostaje netaknuta u celini. Time je veoma lepo izraženo i prepoznatljivo zaštitno delovanje narukvice kvant ark na održanju vitalnosti ćelije u dinamičnom obliku. Sad ćemo da idemo na pesmu Zbog tebe. Ja sam mislio da to je pesma zbog tebe Nade Topčugić, moje prijateljice, koja mora da dođe ovdje apsolutno u ovaj show program u narednom vremenskom periodu, a do tada, pre nego što budemo čuli Nadu ovdje uživo, slušamo tebe. O kojoj pesmi je reč? Zbog tebe, Nataša Matić. Matić, idemo. U izvedbi, Anđele. Životu se divim, zbog tebe, samo zbog tebe živim. U pola dana, u pola noći, samo pozovi, ja ću doći. U pola dana, u pola noći, samo pozovi, ja ću doći. Ajmo! Zbog tebe letim sve do neba, zbog tebe umreću ako treba. U pola dana, u pola noći, samo pozovi, ja ću doći. U pola dana, u pola noći, samo pozovi, ja ću doći. Zbog tebe ja postojim. U pola dana, u pola noći, samo pozovi, ja ću doći. U pola dana, u pola noći, samo pozovi, ja ću doći. Bravo, bravo Empire Band. Bravo, ovo samo hvale Sale Blag, orkestar. E, ono što moram da spitam, nevjerojatno mi je to da malo pa glumci preuzimaju voditeljske uloge, a onda se glumci ljute kada pevači odlučuju da budu deo filma. Šta je problem? Što bi ne bi bili glumci, ako već glumci mogu da budu voditelji ili što? Za mene kaže Uroše da sam moramo ja... mikrofon, mislim da da, ja radim. Da, ja mislim, ja se čujemo režija, čujemo se, da. A za mene kaže da sam ja ozbiljan glumac. Stvarno. Da. Ja tako lažem. Čekaj, u životu, to je to je to. To je to, životin glumac. Život, ne, ozbiljno, imam dara za glum. Dobro, hoćeš ići u neki film ako te budu pozvali. Ako me budu pozvali, prvo moram da vidim šta je. Kad se bude snimala šta... Lepa Brena, Hajde se volimo, 500 milioni ti deo, na primjer. Ne, ali bi stvarno, bez šale, voleo bi nešto da se oprobam, ali nešto što mi leže. Ipak ja nisam glumac, realno, bre, ljudi idu u školu za to. Ali kažu da često zasmejavam ljude. To je lepo. Da. To je lepa Moja faca je komična. I sjajno pevaš, Anđela.
neki komentar na ovo što... Pa ja za sebe mogu reći da bih se preoprobala u tvojim vodama, jer kao što svi primećujemo, više volim da pričam. Mm-hmm. Tako da bi meni ali to stojalo. Ali sjajno pevaš. E pa hvala, pevaš. Lepo hvala na tom komplimentu. E sad ne znam za Vanju šta ima on da kaže. Laka to što nema komentar. Ja bih bila voditelje sad. Dobro. Voditeljka, dobro. Da se ispravim. E, imamo taj rodno senzitivni jezik, pa sad mora voditelj, voditeljka, glumica, glumac. Dobro, ajmo, Laka to što priče. Aj ja malo voditelja. Pričaj. Evo, izvoli. Nikakav. Bio bi sjajan što da ne. Ne. Da. Imaš pa neki komentar, bi nešto radio na filmu. Na filmu? Da. Pa, neka uloga. Pa što da ne, pazi, pa mi smo na neki način glumci, kad snimamo spotove moramo glumiti. Ne? Da. Tako dobro, da, koga biste to... vi volili da vidite u narednom vremenskom periodu u ovoj emisiji, po vašem izboru? Kog pevača, pevačicu? Neka kum prvo kaže. Ajde kume, da krenemo od tebe. Kum, kuma pa Šabanović, može? Svi smo kumovi. Pa da, svi smo kumovi. Sad smo se svi ovdje urodili, može? Stvarno ne znam. Dobro, postoji neko koga bi volio da vidiš u ovoj emisiji. Da sediš kod kuće, gledaš uživo kao sad ljudi koji prate u ovom momentu i da kažeš, e, za moju dušu. Pa eto, pošto znam da su Empire Band ovaj dobri s Alenom Ademovićem i tako njega. Da znaju njegov repertoar, ja bih volio eto u sljedećoj emisiji da vidimo njega. Dobro. Anđela? Pa s obzirom da sam ja inače favorit malo i bugarske muzike, mm-hmm. ja bih voljela Roksanu, jer mi je ona tako za to, a i Dušan to odlično prati. Mislim, što se zna i čuti i videti, dobro. Tako da Roksana. Roksana, čuo si. I šta kaže Marko? Nada Topčegić. Biće, apsolutno. Nado, pozdravljamo te puno. Spremit ćemo Pelinkovac i Jeger i dolaziš ovdje punom parom, nema greške. Ovom prilikom pozdravljam moju dragu koja koleginicu. Te pozdravila juče kad smo bili zajedno, Nadu. Ona i ja. Evo, uživo nas prati ona, verovato. Tako Rukice da, gore. Da, bit će reklama na Instagramu što se tiče Nade Topčagić. Da, hoćemo na Neverujem ljudima. Ajde. To je Vanja Lakatoš. Vanja, nisi dugo peo, malo te čujemo. Malo pričaš, puno zujiš, malo me da daješ. Ajde. Šala mala. Kada ne bi mi nalela zlo, rekla si volim te, a ja sam eto sigura do to. Ti nisi kao sve, bez tebe nema me, uporno lažem sebe. Verujem u tebe, verujem u tebe, ne verujem ljudima da te vide s drugima. Kažem da to nisi ti, kažem sebi, ona ne bi, ne verujem ljudima, a strah me obuzima, ne verujem više ja, nikom pa ni svojim očima. Čovjek i život da da, ti nisi kao sve, bez sebe nema me, uporno lažem sebe. Verujem u tebe, verujem u tebe, ne verujem ljudima da te vide s drugima. Kažem da to nisi ti, kažem sebi, ona ne bi, ne verujem ljudima, a strah me obuzima. Ne verujem više ja, nikom pa ni svojim očima. Ljudima, da te vide s drugima,
kažem da tu nisi ti. Kažem sebi, ona ne bi, ne verujem ljudima, a strah me obuzima, ne verujem više ja nikom pa ni svojim očima. Bravo, Majer! Hvala vam. Da naučimo da verujemo ljudima, bravo. Da. E, kažu da je najlepše na samom kraju. Moramo da pozdravimo velikim aplauzom, dakle, sale Hale Love, koji su obezbedili da se danas osjećamo uživo ovako na poseban način. Moramo se zahvalimo Empire Bandu, na čelu sa Dušanom Petrovićem, jel tako, koji je maestro sveta, ti i tvoj band. Da se zahvalimo tebi, Marko, da se zahvalimo tebi, Anđela, da se zahvalimo tebi, Vanja. Ono što moramo iskoristiti priliku da pozdravimo tvoju ćerkicu koja ima 2 godine, koja nas u ovom momentu uživo prati. Tako je, hvala, hvala puno. Helena. Helena, veliki poljubac. I kako kažu, za kraj je najlepše. Šta vi volite da radite na samom kraju? Evo, Vanja se prvi javlja na kraju emisije. Ja sam mislim njemu da dao mikrofon. Ajde, dodaj mikrofon pa... Za kraj je najlepše kad idemo kući. Da, da odmorimo dušu. Ali bilo je mnogo lepo ovde i trebalo je traje mnogo duže. Znate šta je kraj? Šta? Pa deli se lova, ljudi. Opet lova. Pa lova se deli, talovi. Dajte još jednu vodu da prolijemo, da bude lova do krova. Tako. Polako, ljudi, bit će. Moraju da daju neku kintu, kako se svirali. Danas moraju da daju Marko, Anđela i Lakatoš. Anđela, imaš neku poruku za kraj, sad je najlepše. Za ljude koje prate ovu emisiju, da nas prate u narednom vremenskom periodu, u što većem broju, da pišu. Mogu, tako je, mogu samo svima da se zahvalim koji su večeras bili uz nas, koji su nas pratili, podržavali, naravno komentarisali. Nadam se da ćemo se vidjeti u skorijom periodu ponovo i doći da gostujemo opet u ovoj prelepoj sali. Da, Lavovski. Tako je, Lav sala je jedna najbolja, znači najbolja u Beču. Empire Band najbolji na svijetu. Dobro, nećemo njih, to je neminovno, nećemo ih zaboraviti. Oni su tu, pa su tu. Tako da i kad mi nismo ovde, kada se snima druga emisija, oni će svakako biti tu. Da, vi ste tu, gde ste. Tako je. Do sljedeće emisije. Eto, to je nešto što ja mogu reći za kraj, eto svima. Hvala vam. Gospodine, Lakatoše. Pa ja sam Raković za kraj. Za kraj. Ima ona čuvana pesma za kraj. Dobro, hoćemo za kraj da čujemo pesmu Barbara od tebe. Ajde, Romane! Sopuće ma pene tu Kasme džake dam Tu olača me Lake kamera Ha! Le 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 Vaker pene dam kave Na vela na mangel Ola odan but mare Na mekela tikrel Ola oda but marel Barbara Kala me tu ke čaje tu i baram Te džami a me čaje kapagam Tut me te nikam Barbara Kala me tu ke čaje tu i baram Te džami a me šaje ka pagam Tut me te dika Ake obrši pere Soli vojda džakere Meci bele paravde Opaniku velandre Joj, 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 joj Vaker pene dal kave Na vela, na mangel Ola odam
tmare, na mekela ti knjel, ola odat butmareo. Barbara, kala me tu kisha je du i para, te džamija me čaje kapaga, tut me tedi kao. Barbara, kala me tu kisha je du i para, te džamija me čaje kapaga, tut me tedi kao. Tut me te dica Barbara Cala me tu che c'hai e tu i para Ti già mia me c'hai e capaga Tut me te dica Bravo, da. Hvala bendu Dušanu Petrovića, hvala puno Sali Lav, kada se budete odlučivali za bilo koji vid vaših proslava, ovdje morate da dođete jer je genijalno apsolutno sve. Hvala svim ljudima koji su bili ovdje, hvala svim generalnim sponzorima, pišite koga želite vidjeti u narodnom periodu, a mi se vidimo uskoro, ja se nadam, sa drugim gostima. Hvala Marko, hvala Anđela, hvala Lakatoša, aplauz, može... Thank you.